uopće sluša. Veli da, nemaju da. Joj, baš mi je ovako... Moraš slušati. Krenu. Ja sam. Jesam rekord, mislim, ono kako nisam. Da, prošli. Ja nisam. Ne. Rekord, ne bi se bava. Pa nisi. A kad piše rekord, onda se snima, ne? Ne. Dobro. Opa, šiš. Opa, me. Šapina i Paris. Ja ništa piše. Ok. Negli smo. Weekend night.
On je nekad davno, davno kod mene trenirao i on je sekao pa su prošli. Aha. Sad je veliki, mislim veliki mali. Ali dobar je, ali jako fin, mali, pristojan i sve i odličan boks.9. A kako se mjera, još skočio? Nema kod seniora. Da.